Dobar dan, ja sam psihoterapeut Sara Jovanović i bavim se ličnim odnosima između ljudi i njihovih ljubimaca. Ajde da krenemo od početka. Kako biste se predstavili? Ja sam Dunja, imam 31 godinu i ovo je moj pas Baby koji, kao što vidite, i neće nešto da sarađuje. Baby, dogovorile smo se lepo. Znači, dogovorile smo se da ćemo ići, pristala si da ideš i sad pričaj, ajde. Mama, odmah idemo odavde, da mi umreš ti, mama, odmah! Krenula je da me gricne. Sam rekla! Da mi radiš! Eto, to su naši problemi. Dobar dan, ja sam Baby, danas sam malo nervozna, imam 10 godina i volim da jedem, to je to. Bih iskoristila da pozdravim sve ljude širom celog sveta koji me podržavaju, a znam da vas ima mnogo, armiju ljudi koji me voli. Ne brinite, ja sam tu zbog vas i samo za vas, kao što ste vi tu uz mene. Gledam u Boga u nadi da će da mi poželi paketić sa hranom. I bit će od danas šou, bit ću aktivna, samo zbog vas jer vi to zaslužujete. Bože, ima li te? Bože, gde si? Jel imate maramice za plakanje? Naravno, sa vaše desne strane. Recite mi, Baby, kako izgleda jedan vaš dan? Uglavnom se izležavam. Dobar dan, izvinite, ste vi moja rolviršla? Ste vi moja rolviršlica? Se na svinju nabranjala. Tank! Ovde, znači ovo ispod mišica, mi izlazi salo, ovde sa strane, gornji deo stomaka, donji, noge, znači odvratno. I ne volim nešto da izlazim napolje. Istina. Duge šetnje me strašno smaraju. Obožavam da spavam, zato što tada sanjam hranu. Baby, nema spavanja. Skloni mi se s očiju. Volim da budem i rođija u apsolutno svakoj čorbi. Ne, poštem! Prestani, Miljana! Malo pre sam rekla čega se pametan stidi, budala se ponosi. Ti moraš da sve nadgledaš. Ne baš. Gde je moj sismis? Izvinite, mogu jedan obrok u životu bez vas? Sve volim da pomirišem i da probam, pa čak i gazdaricu. Baby je prošle godine, samo da znate, imala velikih problema sa kilažom. Baby, a možda ti nisi dobro upamtila, ali Dunja jako dobro pamti. Nema da se jede u činiji. Miki Samba je rekao, nema činije. Može samo da se jede ukoliko se zaradi. I zato je ove godine ona bila na dijeti. Morat će malo da se radi za ovu hranu. Ko dođe, dobije. Bravo. Bravo, sjedi guza dole. Bravo, dobar pas. Ja sam jela za ceo Božji dan, loše mi je. Kad ćeš ti da počne da žvaćiš? Na krmaču debela. Jeli, kad ćemo žvakati? Ljudi, ako neko zna kako da je nateram da žvaće, molim vas, javite mi. Dođi. Sjedi. Ne razumem. Pored, nema pored. Idi tri koraka napred. Napred? Da. Kako mislite napred? Gde je napred? Penji gore, popni se. Bravo, sedi. Bravo. Bravo, pas. Mislim, kada kažem dijeti, znači nije jela ništa manje, nego jela dijetalne granule. Međutim, to je itekako uticalo na njeno ponašanje i ona nekad ima izlive. Idemo napolje. Ajde, Micki, moramo... Sam rekla! Da mi radiš! Tri nedelje sam najbolja na svetu, ti opet isto radiš! I ume da bude jako, jako bezobrazna. Sram te bilo, da se udaviš gde žabe piše. Ima žutu minutu. I to je između ostalog i razlog što smo danas došli od. Od kad je dijeta ušla u moj život, osjećam se kao rob. Sad sam jela malo piletine, pijem samo vodu i ništa više. Znači, Coca-Cola, slatkiši, grickalice, testenina, to za mene više ne postoji. Ovim putem bih želala da pozdravim Mikija Sambu iz Bečmena i da mu poželim sve najbolje u 2020. Baby, to je ružno, tako da se kaže.
Ti si ružna, talim se, mamice, ti si meni najlepša. Kada me ovako Dunja drži, osjećam se kao džak. Se na svinju napravila, tank! Ali znam da ću posle dobiti nagradicu, tako da sedim i čutim. Baby, inače, nema ni jednu drugu motivaciju u životu, nego da jede. Ona živi da bi jela i sve o čemu razmišlja je hrana. Baby je uvek orna za rad. Baby joj ćemo raditi. Ali nije u stvari za rad, nego za glad. Jesi gladna? Samo si me senke vidim. Jela nema. Popi malo vodice i to ti je to. Da, sigurna sam. Ajde. Tebe molim da mi daš cigarete iz lakiše, jedem mi se nešto. Zelo da ništa nisam jela. Jednom sam jela za ceo Božji dan, loše mi je. Kad god nešto zašušti u kući, ona jednostavno ustaje i spremna je da jede non stop. Kad si pre došla? Ja sam tebi rekao da se brišeš. Ti si svoje pojela. Baby, pala si na testu. Nijednom u životu je nisam videla da je odustala od neke hrane. Iskreno, kada bih morala samu sebe da opišem u kratkim crtama, prva stavka bi definitivno bila druželjubiva. Imam jednu ipo drugaricu, jedna od njih je Nora. Ovo ipo. Zeka Pavle. Ispavit će sobe. Bebiraše druželjubiva, baš kao ja, voli da dočekuje goste na vratima, međutim, najviše voli goste koji nisu čupavi, odnosno ljude koji je maze, što je više maziš, to te više voli, a što se tiče ovih naših čupavih drugara, ima bukvalno jednu drugaricu i to je Nora. Sve ostale pse ona ni ne primećuje. Poljubac! Ljubi, ljubi, ljubi! Ljubi, baby, ljubi! Ako me budeš zajebao u životu, mnogo ćeš loše proći. Mnogo. Poljubi je! Kazniće te Bog, vidit ćeš kako. Bog zna koliko sam ja iskrena u svemu ovom i koliko te volim. Najiskrenije da vam kažem ono što najviše mrzim tokom dana jeste što non stop zvone vrata. Nisi poštar ako nemaš gicu. Non stop. Nisi poštar ako zoveš fontele. Non stop neki poštar i neki paketi, a nema nikada hrane. Nisi poštar, nisi poštar. Neke, prvo sam da kažem neke prijateljice, ali shvatila sam da češće dolaze poštari. Baby! Tako da šta da vam kažem? Obožavam kumu Tihi, ona me stalno mazulji po stomačičku. Sve ovo je ostalo onako. Sara je okej, muzika je sranja. Također moram da kažem i neke dobre strane od Baby, a to je da je uglavnom vrlo poslušna, osim kada nije, da me zove, da me pita da li smije da siđe sa kreveta i da uglavnom za sve pita i odlična je kada smo na snimanjima, tada je uvijek kod mojih nogu, međutim, kada smo kod kuće, ona je gazdarica ovde i to ume često i da zloupotrebi. Na koga, baby? Je li roletna? Nervirate roletna? Slata nije obrisala prozore. Dođi da te Dunja poljubi. Jel vam neko rekao nekada da ličite na Natašu Bekvalac iz spota Dobro moje? Ja neću ovako najavno. Baby, baby. Dobro moje. Uvek sam tela divlje. Dobila roletne, zbog toga i srce moje. I šta mi drugo ostaje, samo ove roletne. Dobro. Dosta, dolazi ovamo, ulazi unutra brzo. Odmah ovde dođi da te poljubim. Ovde, dobro, sedi. Poljubim. Baby, jel se slažeš ti sa mnom? Iskreno ne. Da imam Instagram profil, blokirala bi je. U stvari, imam Instagram profil, ali ga vodi Dunja. Također moram da je pohvalim da je ove godine zaista smršala i da je šetala više nego što je to inače slučaj. Izgled je potrebno red, rad i disciplina. Ja ću se truditi da se u narednom vremenskom periodu pridržavam toga. Guzica sedne. Bravo. Biću redovna, naravno poslušna sam šta mi kaže. Gledam pravilno kako bih pravilno odradila vežbu. Hop, popni se gore.
Dobar pas. Želim svoje telo da dovedem do savršenstva, do perfekcije. Taj moment dok ne krenemo iz kuće i dok me ne posluša da krenemo do vrata je često i nekako naj... Hoćemo ići napolje? Mrzit ide napolje. Ne, a? Hoćemo jesti? Hajde da ručkaš. Šta radiš? Ja si Pavel? Da vidim. Šta radiš ti? Hoćemo da idemo napolje, nisi pikio još uvek. Beboja, ajmo da piškimo. Ajde brzo, ustaj. Ustaj, idemo da piškimo, ajde. Što si bezobrazna? Popiški ćeš se, micka. Inače je jako mazna, voli da se mazi. Kako je moguće da pas ume da zagrli jastuk? Hoće mi neko objasniti to? Ali opet, voli da je sve po njenom. Beko, je li istina to? Voliš da je sve po tvojom? Jel treba da te podsjetim što sam u horoskopu? Bebojice, jel ustaješ? Jel ideš sa mnom? Jel ideš sa mnom? Ajde, evo ga sunce. Jesi ti crne kore, jel? Dakle, hvala vam što ste došle, što ste se odlučile za psihoterapiju. Zaista smatram da to svakome može da pomogne, pa i vašem odnosu. Nadam se da ćemo imati prilike da se družimo makar jednom nedeljno. Verujem da je zapravo glavni problem kod baby to što je visoko senzitivna. Sad ću sve da polovim ovde! Ali radit ćemo polako na tome kako biste bolje upoznali njeno biće, a i ona prosto da bi se približila vašem senzibilitetu. Ama da ti umrem ja! Molim te, mamice! To je to za danas. 80 evra možete da ostavite Slavici kod infopulta. Hvala. 80 evra, bolje da sam sedala kući. Ustaj, kreći. Nije mi dobro. Kreći, šta me gledaš, ajde. Ovde me boli, ovde. Pozadnju leđa kao neko nož da mi zavodi. Ja napokon da ostanemo same. Samo da vam kažem da apsolutno ništa nije onako kao što je ona predstavila. Verujte mi, pogledajte me pravo u oči. Ja vam delujem kao neko ko laže. Pozovi me da pričamo.